Nisu, isto to je i Anita, samo što je devojka, jel te? Postoji li šansa da se tebi ona dopadne u tom nekom smislu ili ti njoj da kliknete? Znaš kako, uvek sam to govorio, najbitnije kod devojke mi je energija. Imao sam možda neke devojke za koje bi mi rekli šta ćeš s njom, ne znam, nekom se možda ne dopada fizički, ovo meni najbitnija je bila energija, uvek. Tako da Anita jeste lepa devojka i zgodna, sad... To je energično. Ne znam je uživo. Ajde, vidit ćemo kad budem ušao i ostalo, ali da je lepa, da je zgodna, jeste. Da li ćemo se ona i ja družiti ili s kojom ću se devojkom družiti i biti i ostalo, to prosto moram ja da osetim u tom trenutku. Da sad, i da imam čak neku devojku koja mi se baš sviđa, pitanje je šta tu može da bude, odnosno da li bi između nas bilo te energije, a meni je to najbitnije. Moramo odmah te pitam, slobodan si?